Ćao svima, evo u ovom klipu pokazat ću vam kako da mountujete neki ISO file na Linux Mintu. Znači, nešto i nije baš pretjerano teško, u stvari nije uopšte teško, isto ne morate skinuti ni jedan program, zato što već postoji. Znači, prvo što treba da uradite da da nađete taj ISO file, ja sam tu skinuo neki GT4, evo ga taj ISO file, znači ne treba ni jedan program kao što sam rekao, samo idete desni klik, idete Open with, tu imate Active Manager, Disk Image Mounter, Disk Image Writer i Other Application. Idete Disk Image Mounter i on ga automatski mountuje. Znači nije nešto pretjerano, u stvari nije uopšte teško kao što sam rekao, znači upalite ga, to je taj disk. Možete odatle, možete i odavde, ovdje da vam ga otvori. Kada hoćete da izbacite disk, samo kliknite na ovu strelicu i disk je izbačen. To je najprostiji način. Ne znam da li postoji neki program za mountovanje na Linuxu. Ne znam, ovo je po meni najsigurnije. Hvala što ste gledali ovaj video, lajkujte, subscribeujte, ćao!